Pevačica Seka Aleksić odlučila je da odbrusi svima onima koji su verbalno napali njenog supruga Veljka Piljkića zbog izgleda. Veljka su naime mnogi na društvenim mrežama negativno komentarisali zbog duge kose i brade, a pevačica je odlučila da im stane na put. Svi vi koji komentarišete mog supruga i pišete da treba da se obrije, ošiša, izgleda kao pećinski čovek i tako dalje, veoma ste primitivni, nevaspitani i jednostavno produžite dalje. Većina vas koja to piše kada uđem na profil liči na bolje da ne komentarišem jer ne mogu biti toliko nekulturna. Dakle, gospodo, dosadni ste i shvatite da čovjek izgleda onako kako on želi. Zar mislite da je vaše mišljenje njemu važno? Zar mislite da će da vas posluša? Ne budite smešni, gledajte sebe i sređite sebe, šišajte se, brijte dlake i da ne nabrajam, napisala je Seka na Instagramu.